I 10 ljudi, evo nas ponovno Lux TV, ovo je druga epizoda Sportscades Basketball Championshipa. Dakle, prošlu epizodu nas nije baš nešto htelo, ali mislim da će nas ovu hteti. Zašto sam malo uvežbao, igrao sam, ali ne verujem, ne znam ni ja sam. Ja krenula protiv Phoenix-a. Dobro. Glupi space. Kako je ova prepreka? Sam rekao da sam se uigrao. 3 poena, ajmo. Ne? Mali šonjo. Marš. Će biti 3 poena. 2. Rekao sam se uigrao. Pa ne možete mi sad ništa. Kad se ja uigram. Sad uđeš tu kod mene. To malo mala loptica. Ma, gde si po... šao. Ja sam mali. Ja sam mali klinjo. Vidite ovo kako je dobro. Ovo spadne lopta vamo i... ja... mogu lijepo da dam koš. Postao sam veliki. Veliki čiko. Daj! 3 poena! Kako me? Da kažem šta? Čekaj da 3 poena. Neće! Pobjeda! Odmah prvi meč, prva pobjeda. Znači, ovo nešto znači, ovo neki znak. Moguće. Dobro je. Dakle, idemo sljedeći meč. Vidimo koliko smo dobili parica. Utaca. Treba nam ovo da skačemo malo više. To nam najviše treba protiv Dallasa. Ajmo koš. To! Lepo sam rekao da sam se uigrao, sad će bude dobro. Što nisam skupio. Ajmo skok. Ne. Da će koš. Ili ipak ću ja sam sebi. Kako sam zapucao sam sebi. Op. Je. Šta? Ne, nećeš. Tako. Cvrt skrok. Ova nas neće zbog ovih loptica u visini što lete. Koš. Imamo još šanse za trojku. Imamo još šanse za... sudija! Mogu si pustiti ovaj. Pogodak da probam da dam koš. Od 7 pobjeda, 7 utakmica, samo 2 pobjede.
Igramo protiv Memphisa u sljedećem meču. Ja nisam se nadogradio. Šta je ovo, ljudi moji? A, nešto neće spreći da dam trojku. Nešto bi volao da ostane ovakav rezultat, da pobjedim. O! Trojka još jedna, 2 trojke. Može. Aj. Bio bi i ovo. Koš da nema. O! No, to! To! Gleda će ovdje biti op. Velik i ubedljiv meč. Možda. Možda ubedljiv za moju pobedu, ako dobijem. Ne. Beži. Čibe. Tako. Dva pojena. Mislim da smo prvi put prešli ovaj skor od 10 pojena. Ej, kako si mali. Sad si baš mali, Šunja. Navijači Pauka. Tako naš neki... O, to navijaču Pauka. Imao nekog dečka, mislim, udario je glavu, polomio je, pa je malo bolestan. Navija za Zvijezdu, a jedno kad smo igrali fudbala, 44. Igrali smo fudbal na stadion i on je samo uletao i počeo da viče navijači Pauka, ulaze na teren. Dakle, ubedljiva pobjeda. Onako imalo toliku razliku. Nije! Imali smo najbolju razliku u koševima. Što je nevjerovatno. I najviše smo dali koševa od svih ovih utakmica. Dakle, pobljušao sam se. What? U 210.000. Ajmo ovo i ovo. Šta je ovo? A da smo mi? A nema nas, mi smo odmarali ovu. Aha. Dobro. Znači, protiv Denvera igramo. Denver. Sad smo se nadogradili. Šta je ovo? Ajmo, ja na trojka odmah. Tako, vidite, sa svaki meč koji počinje moram da dam trojku. Glavom ili rukom? Znači, moram. Sad ponovno dam sam sebi koš. What? Nećeš. Ma kaki? Ajde sad samo kod njega. Tako. Tako. Ponovo. Ajde, uđi. Tako. Sad kad ga povedemo 14-2. Ostavimo ga na ovoj dvojci. Ili možda ne. Ili možda da. Ne. Gde si? Pošo, tako. Vidite sad kako nas hoće. Da. Pa, 9-2. Dakle, ovo će biti 100% bolja epizoda. Od reklame i to. Šta je ovo? Šta mi je ovo sve poiskakalo, bože. Dobro, nije mi dao koš. Ne. Tamo kod njega. Vidite, ja samo ovdje stojim. Čekam da dođe. Neće. 12-4.
Dakle, ajde damo još jedan koš. A, ne može. Dobro. Nije loše. Okej. Dakle, u ovom meču smo pobedili 3 utakmice, a igrali smo 4. Vidite koliko smo se poboljšali. Dakle, to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se sljedeće. Ćao!